Mija živi sa majkom u veoma teškim uslovima u trošnoj kući koja prokišnjava. Jedino primanje im je socijalna pomoć od 12.000 dinara. O košarama ne želi da priča. A sad da radiš nešto? Može da radiš nešto sad? Pa nešto, rad nema slabo. Radim nešto, polako malo kratim drva, ali to slabo. Ja ga sad brijam, ja ga kupam, ja mu operem noge. Ja ga obučem, nađem mu stvari da se on oblači. On ne bi nikad ni noge oprao, ni da se istušira, koliko on, ma ne, da nisam ja. Nikad. Ja sam teškom mukom njemu, nisam imala overenu knjižicu, dole neće mi overe, socijalno nemam čim da platim. Ja ne znam kako sam se snalazila njemu za lekove. Imao je 21 godinu kada je otišao na odsluženje vojnog roka. Ja sam mu bio komandir, mi je bio dobar vojnik i dobar i primjeran i poslušan i hrabar. Došao je kao zdrav je došao u vojci, ali je u borbenim dejstvima u Metohiji 98. koji je bio 6 mjeseci na Kraoli košare, posle toga je teško boleo i ima velike posljedice posttraumatskog sindroma. Za ovaj slučaj se nije znalo sve dok nije izašao na internetu, dok su njegovi drugari, borci koji su bili s njim na košarima, dok nisu izbacili taj snimak. Boračka organizacija i opština Brus dopremili su mi i pakete hrane i drva za ogrev. Mi smo došli da prikupimo svu medicinsku dokumentaciju koja je potrebna da Mija Đidić dobije status vojnog invalida. Obezbedit ćemo prevoz do Kragujevca. Mija, nažalost, ni ne zna gde je Kragujevac. Majka nije u stanju da ga odvede, tako da smo preuzeli obavezu da damo svu moguću logističku i tehničku podršku. Opština Brus pokrenula je inicijativu da se Miji i njegovoj majci, koja je i sama teško bolesna, sazida kuća kako bi imali pristojne uslove za život.